Hit radio, Hit FM. Ti si tako poseban, neodoljiv sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji. Maksim. Hit radio, Hit FM. Najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima, moja današnja gošća je čuvena pevačica Jelena Tomašević. Malo ljudi zna da se bavim pevanjem. Pa nemoj tako, evo mi te puštamo svaki dan kod nas na radiju. I sve tako dok ne zaspi, dok ne zaspi. Pa jeste, imaš te balade što uspavaju slušalce, ali čujem da imaš novu pesmu. Kakva je? Nodi. I onda mama, daj mi sad. To je tvoja nova pesma. Mnogo se bolje osjećam u svojoj koži jer više se ne stežem. Ranije sam se nekako stezala na javnom mestu. Ne znam kako da kažem, ali bolje bi bilo da si ustegla ovu pesmu u sebi. Ali ne znam, možda i bude hit. Šta te je inspirisalo? Da će neko da me kidnapuje. Pa da znaš da sa ovom pesmom možeš odbraniti od kidnapera. Preploše se i pobegnu. Tebi hvala što si bila moj gost i što si podelila korisne savjete sa nama. Sada se zaista osjećam bezbedno. Ćao svima! Ti si tako poseban, neodoljiv sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji. Maksim. Hit radio, Hit FM. Najveći hitovi za celu Srbiju.